Glumački svet bi mogao da dobije zasluženi aplauz jer je podigao svoj glas u znak solidarnosti sa kolektivom pozorišta Boško Buha. Ustali su glumci Beogradskog dramskog pozorišta, Fakulteta dramskih umetnosti, Udruženja dramskih umetnika, Glumačka organizacija Srbije pokrenula čak i online peticiju. U njoj se izražava podrška svim članovima pozorišta Boško Buha u nastojanju da spreče iseljenje iz zgrade u kojoj se nalaze od osnivanja od 1950. godine. Koliko je izražena glumačka solidarnost? Ko bi trebalo da čuje ovaj vapaj u pomoć i da li je nepravdu moguće ispraviti i u stvarnosti onako kako je to moguće na sceni? To ovoga jutra pitamo glumca i predsednik Udruženja dramskih umetnika Srbije Nebojšu Dugalića i reditelja Darijana Mihajlovića, koji ima nekoliko naslova upravo na sceni pozorišta Boško Buha, nekadašnjeg gradskog sekretara za kulturu. Dobro jutro, hvala vam mnogo što ovoga jutra govorimo i pokušavamo u stvari da sagledamo šta je to što se sve dešava poslednjih dana. Hajde prvo, Nebojša, da prokomentarišemo ovu solidarnost koja je više nego očigledna. Neki su vam zamerali što glumci nisu digli glas, da li je kasno, a onda čini se da u poslednjih 48 sati nema ko nije taj glas digao. Pa da, mislim, nije suština samo u solidarnosti. Solidaran se može biti u mnogo čemu i na više načina, ali ovde pre svega bio važan i tajming reagovanja i način reagovanja i sagledavanje detalja situacije. Tako da je bilo potrebno, naravno, i dati priliku da se odgovori na neki apel koji je već postojao. I jako je važno ne praviti koliko god je to moguće suvišnu buku ukoliko postoji neka dobra volja, a ja se nadam da postoji i da će se to rešiti na korist svih nas, jer niko tu ne traži ništa svoje, nego zaista je reč o jednom zajedničkom opštem interesu. To je nešto što tu postoje od 73 godine i tu su odrastale generacije. To je jedna jako ozbiljna tradicija koju mislim da bi trebalo čuvati. Da postoji rešenost, to su nam rekli i iz grada. Mi smo stupili u kontakt sa sekretarkom za kulturu, Natašom Mihajlović. Pozvali smo je da dođe u emisiju. Ona je rekla, citiraću, da će grad podržati kolektiv pozorišta Boško Buha, koju god odluku da donese. To je rekao i gradonačelnika Beograda. Ali, Darijane, hajde sad da se vratimo malo u prošlost. I, dakle, da vidimo, svi kažu, problem nije nastao juče kada je pozorište dobilo informaciju. Pa praktično sutra treba da se iselite, nego hajde da se vratimo malo u istoriju od 2000-ih na ovamo. Dakle, šta je to što se dešavalo sa tom zgradom i sa tim prostorom? Prvo, to pozorište je osnovala, moramo da kažemo, ćerka Branislava Nušića, Gita Predić Nušić, i to je pozorište u tom prostoru od 1937. Iako se zove Boško Buha od 1950. Tako da Gita Predić nije osnovala, kako da vam kažem, kiosk, pa da možete ga preselite, nego je svako pozorište specifično. I to je u stvari zašto svako pozorište u Evropi postoji baš na tom određenom mestu i zašto je nemoguće da zamislite da, recimo, Berliner ansambl postoji na nekom drugom mestu osim tamo gde jeste, ili da postoji, ne znam, Old Vic theater na tom mestu osim tu gde jeste. I taj problem sa tim prostorom postoji i mislim da su baš negde po medijima sam se ja u stvari podsjetio još od, ne znam, 2000-te godine kada se jedan deo u onoj prvoj ruci privatizacije privatizovao i onda negde proizveo taj problem, ali svakako to nije u pitanju celo pozorište. Znači, to je, morate da razumete i to da su ljudi iz tog pozorišta sa razlogom frustrirani zato što, kako da kažem, baš zato što je grad, a kultura je pitanje nadstranačko, to moramo da kažemo, renovirao bukvalno sva pozorišta. Dakle, vi nemate pozorište koje nije renovirano u Beogradu, osim Boška Buhe koji čeka već 9 godina van svog grada. A zašto to nije? Sećamo se svega onoga što je radio Milorad Mandić i Manda. Sećamo se jedne posete tadašnjeg gradonačelnika Siniše Malog upravo dok je Manda bio upravnik. I onda se sad postavlja pitanje, pa kako se uopšte, tada je bilo obećanja da će biti rekonstruisano, kako se uopšte razmišljalo, obećavalo da će biti renovirano, ako se znalo u stvari, ako su neki gradski čelnici znali da postoje pravni problemi. Pa ne znamo da su znali. Vidite da je pravnica pozorište Nada Baša tražila veštačenje, da se zaista utvrdi da
i mislim da je Boba Latinović pomenula da nisu ni izašli veštak, ni izašao da utvrdi pravo stanje. Nije niko znao pravo stanje stvari, tako da ne bih ulazio u to, ali jeste nešto što je u stvari, kako da kažem, ostalo nerešeno iz prethodnog perioda, ali to su sve, da vam kažem, rešenjive stvari ukoliko postoji volja. I ovo mene jako raduje što vidim da postoji volja i od strane gradonačelnika, jer to, kako da vam kažem, i kad pravite autoput, nailazite na neke privatne njive i tako dalje. I ta stvar kad je u pitanju opšti javni interes, kao što je ovdje u pitanju opšti javni interes, uopšte nije sporna. Da pozorište kao što je Boško Buha, koje je najvažnije pozorište za decu i mlade, a da vam kažem, deca ne mogu da osnuju političku stranku pa da vam predsjednik dečije partije uručuje zahteve. Znači, vas definiše kao društvo vaš odnos prema starima i mladima i deci. Jer oni ne mogu da artikulišu svoj glas. I vi kako se odnosite prema najvažnijem pozorištu, prema deci, to vas definiše kao društvo. Koliko ste civilizovani. Tako da me ovo, kažem, apsolutno raduje što se sada uvažava i sluša glas, znači najvažnijeg i najstarijeg pozorišta za decu, kako bi to uvek ispravila Donka Špiče, kako kažete, dečije pozorište. To je pozorište za decu, kome profesionalci igraju za decu. I ali to je... koje također ima i predstave koje vrlo rado odrasli. Naravno, ali govorimo o jednoj mnogo važnijoj funkciji koju ima pozorište Boško Buha, to je edukacija nove publike. I to je, kako da vam kažem, pozorišta za decu su jedna specifičnost. Ona su osjetljivija nego, kako da kažem, normalna pozorišta. Upravo zbog ovih stvari koje govorim, kako vas definiše kao društvo, baš taj odnos prema deci i starima. Da, razvijanje kulturnih potreba u stvari. To je ono od malih nogu negde suština i poenta ovoga. Dakle, u jednom trenutku, evo, vaš kolega Nebojša Tihomir Stanić je rekao, tražio je od gradonačelnika, to je od grada Beograda, ne od gradonačelnika, tražio od grada Beograda da se sada to otkupi, taj prostor. Koliko je važno, evo Darijan kaže, vrlo je važno da to bude na toj poziciji, a ne da se izmesti. Koliko je važno to? Da to bude na Trgu Republike? Pa, mislim, kako da kažem, to je nekako samorazumljiva stvar, jer što kaže Darijan, kad odete negde u beli svet, vi ćete na centralnom mestu uvek videti pre svega kulturne institucije, da li je to muzej, pozorište, dakle, galerije. Hoću ja kažem, prvo što je nekako identitetski raspoznatljiva stvar jeste to što ponudite kao kulturni prostor jednog naroda. Dakle, nije slučajno što je narodno pozorište tu. Ono što zaista, ako to nemamo svest, ako nemamo svest da je to što je tu centralno važno, bude na svom mestu, onda vrlo lako možemo pod pritiskom, kako da kažem, nekih drugih logika, tržišnih i tako dalje, u jednom trenutku pomisliti, narodno pozorište je bilo sjajno za neku javnu garažu, rešili bismo problem parkinga, pa ko to ne bi želeo? Mislim, onda nema kraja toj vrsti, kako kažem, zamene, logika. I zato mislim da je jako važno očuvati pre svega tu svest značaja zašto takve institucije moraju biti tu gde jesu. Pogotovo što nije, kako da kažem, ne može se tek tako sada premestiti nešto na neki prostor koji nije ni dostupan, ni tako frekventan, niti uslovan u smislu da se tamo mogu igrati predstave. Dakle, jako je važno da nekako istrajemo. Mislim da neće biti potrebe da se mnogo nešto trudimo, da će prosto se odazvati ljudi i da će imati dovoljno svesti. Isto tako verujem, zaista, pošto ima mnogo problema, vrlo često se desi da neke stvari promaknu, pa kao jednostavno ne možete 1000 stvari registrovati kao podjednako važne i onda kultura tu uvek bude nekako marginalna u tom sagledavanju prioriteta. Ali dobro, važno je da se pokrenemo, podsjetimo i kažemo ovo zaista mora biti ovdje. Darine, posljedica kojih pogrešnih nekih grešaka, to je pogrešnih poteza u prošlosti je ovo? Dakle, bili ste, malo pre rekao, gradski sekretar za kulturu. Kada smo se dogovarali, rekli ste, pa mi smo tako Dadov u stvari spasili. Dakle, u svim tim periodima privatizacije, javne imovine, privatne, dakle, gde je tu u stvari Boško Buha praktično postao žrtva toga? Pa, Dadov bi bio kockarnica, to uopšte ne sumnjam. A šta se desilo, na primjer, može neka paralela? Izvučenje iz privatizacije, zato što je skinut sa... To morate da uradite pre privatizacije, pričamo o 2000-toj, ja sam tad
ne znam gde sam bio 2000. Ali, na fakultetu. Na fakultetu. Hoću da kažem da je Dadov kasnije, budući da je to u stvari poslednja ustanova kulture od značaja za grad Beograd, koja je ušla uopšte na taj spisak gde je pozorište Boško Buha, gde su, sva gradska pozorišta, izvučen iz privatizacije. On je bio oglašen skoro i pred oglašavanje smo ga i povukli. Ne mi, to radi vlada Srbije, ali smo mi kukali i tražili i pisali i to je nekako došlo, palo na dobre uši u tom trenutku i onda su Dadov sada posle svako, zato kažem zašto je politika, zašto je kultura nadstranačka, svako je u nekom svom političkom mandatu uspeo da uradi nešto. Dadov je još od 58. Dakle, samo 8 godina manje od Buhe. Slučajno su to oba pozorišta u kome sam počeo. Tako da za oba imamo emotivne veze i onda je sad i renoviran ove godine. I to zato kažem, to poslednje pozorište koje je jako lepo renovirano i otvoreno. Sad su zaista sva pozorišta gradska, ona koja pripadaju gradu Beogradu, renovirana. Eto, samo ta Buha čeka i to je iseljena. Znate, mislim, i kad su se renovirala pozorišta, oni rade van svoje zgrade i to je jako teško. Dovoze dekor. Svaku predstavu koju igrate tamo, oni moraju da dovezu sa Dorćola, da su im opet magacini. Pa onda svaki put moraju sve to da spakuju i da vrate. I to je kao da ste na konstantnom gostovanju. Što, a koliko uopšte je adekvatno? Teško, ali da si konstantno na gostovanju, to je teško. Da, a to nije, organizovati pozorišnu predstavu nije samo da glumci dođu na scenu, nego to je sve, da čitav jedan život i svet pre toga. Dakle, a koliko je uopšte, dakle, poznajete te, koliko je uopšte adekvatno? Lokacija je najadekvatnija moguća. Dakle, koliko su ti kapaciteti unutar te zgrade na Trgu Republike adekvatni za pozorište? Pa to pozorište najbolje zna. Znate, oni, ja kako sam bio obavešten, oni su stalno računali s tom scenom. To je, i kako sam se razgovarao sa sadašnjim gradskim čelnicima, stalno se računalo da ta scena ostane. Oni su, naravno, bile su to razne ideje. Čuli ste i da je od Ljubivoja Rašumovića, čak da su još 2000-ih i 90-ih bila ideja o nekoj zgradi na Slavi i tako dalje. Ali ljudi najbolje znaju šta je najbolje za njih i mislim da korisnik je vrlo važan i oni, s druge strane, imaju jednu, da kažem, ali nije to samo oni, ja se opet se vraćam na to, to je simbol Beograda. Dakle, radi se sledeće godine 160 godina od rođenja Branislava Nušića. 160 godine, do godine. I to je, kako da kažem, naš Bertolt Brecht. Zamislite da Berliner ansambl koji je osnovao Bertolt Brecht, kažete da će da ide da sada sa obale reke Špreda, ćete da ga stavite iz Mitea i da ga stavite na Neukölln, mislim, nemoguće. Da vam ne pričam da je, recimo, eto, u Coventry, u gradu koji je grad pobratim grada Beograda, postoji pozorište, njihovo centralno pozorište se zove Belgrade Theater, pozorište Beograd. Zove se zato što je Beograd dao 48. kompletnu drvenu građu za to pozorište. Kad sam ja tada kao sekretar bio na otvaranju renoviranog pozorišta, koje je koštalo renoviranje, recimo, nekih 40 miliona funti, kompletno su sve zamenili osim drveta. Drvo su skinuli i sačuvali jer je to poklon Beograđana. I ostavili i hvalili se time, vidite, mi ovo drvo posle 70 godina čuvamo jer je zato što cenimo vaš poklon. I to se zove tradicija. Zato su pozorišta stara, zato su tu gde jesu. Zato nije to, kako da kažem, jednostavno kao što neki misle, pa što se ne presele, preseli se i neću da vređam, preseli se i banka. Ali pozorište je nešto drugo, kultura je spomenik kulture, to je nešto što postoji, eto, kažemo, 37. Znači, za 10 godina vam je tu 100 godina jedan teatar. Da, sad je to pitanje samo da li razumeju ljudi koji se bave politikom to, ali očigledno... Mislim da da. Da, mislim da sve ovdje, ovaj glas koji je dignut, dakle, da su razumeli, mada je bilo i onih, neki koji su rekli ovo je praktično opelo, da je Olga Odanović onog dana na sceni u stvari držala opelo pozorištu Boško Buha. Mnogi misle da uz neku bunu, odnosno uz sada to zajedničko dizanje glasa jedino može nešto da se uradi. I hajde sad se vraćam na ono na početak, dakle na to gde, šta glumci mora, šta glumci treba da urade. Dakle, te prozivke koje su stigle na račun vas i vaših kolega. Kako odgovarate na to, Nebojša? Pa dobro, mislim sve to razumljivo, to sve treba razumeti iz neke inertne ozlojeđenosti koja je shvatljiva u ovako teškim vremenima i nekako ljudi lako budu zapaljivi i lako osuđuju, lako
prozivaju, lako zapadaju te revolucionarne strasti koje često ostraste i zamagle pogled i odvrate pogled od cilja, što je zapravo najveći problem. Dakle, nije poenta da li reagovati odmah, ajmo da dižemo bunu, ajmo u revoluciju, nego naprosto da biste dobro odbranili sopstveni cilj, morate najpre dobro sagledati sopstvene kapacitete i strategiju i realno stanje stvari i da vidite šta je zapravo problem, gde on leži, da biste postigli cilj. Drugim rečima, mislim da to je razumljivo jer ljudi žele rešenja, čekaju ga dugo i onda naravno da će da kažu hajde više dokle da trpimo, ajmo da ustanemo. Naravno. I mislim, ono što je najvažnije, sve to je shvatljivo i ljudski, ali ono što je najvažnije jeste, mislim, ja zaista ne bih ništa dodao onome što je Darijan malo pre govorio kad je reč o kulturi. Ako se ne vratimo zapravo na temelj te svesti, mi nećemo uraditi ništa ni jednom revolucijom. Mislim, hoćemo, ali sve to su privremena rešenja. Ako ne negujemo ovu vrstu svesti da su kulturne institucije, tradicija, spomenici kulture, to nije samo tamo neki prostor gde neka deca dolaze i gledaju da se zabave. To je nešto što je kao što je spomenuo i Brehtov teatar. Mislim, to su stvari koje, kako bih rekao, mislim, to je kao kada bi vam neko oduzeo ličnu kartu i treba da dokazujete ko ste. Mislim, hajmo da samo osvežimo svest o tome šta moramo sačuvati da bismo pokazali bilo gde, bilo kome sopstvenu ličnu kartu, dokažemo da postojimo, da smo vidljivi. Mislim, tako da mislim da je mnogo važnije govoriti o tome, jer ako se govori o tome, ovakve stvari neće ni biti problem. Mislim, ako stalno govorimo, e, ljudi, vidite, ovo je važno, ovo zbog toga i toga, ovo su rezultati, ovo su dobače i dometi. Znate, evo, recimo, samo u toku prvog dana 10.500 ljudi je potpisalo peticiju koju je pokrenula Glumačka organizacija Srbije. I javljali su se ljudi iz raznih krajeva sveta, dakle neki već odrasli ljudi koji su tamo kao mali, kao ta deca dolazili, gledali predstave i oni prosto su osetili potrebu negde sada žive neke svoje živote, ali su osetili potrebu da stanu u zaštitu sopstvenog detinjstva, sopstvenog odrastanja, a ne samo sopstvenog, nego i budućih odrastanja mnoge dece koja će tu se vaspitavati da budu neki zreli, dobri ljudi. I publika. I publika. Da, pa ne, to je sada pitanje, ali očigledno smo ušli svi u taj manir. Kada se god se nešto desi, onda kreće ta polarizacija i onda kreće osude što neko nije uradio nešto. Dakle, sada su ti osuđujući komentari stigli na račun glumaca. Darijane, šta vi mislite o tom? Kako mislite, što nisu reagovali? Pa što nisu reagovali? Kao jedan od komentara je bilo, glumci se bave svojim poslovima, snimanjima, a ne razmišljaju o onome što je u stvari... Da vam kažem, ne pamtim, da ne bojiš odgovorio, ima svoje profesije, ovo ja ću da kažem, ne pamtim ovakvu podršku glumaca svojim kolegama. Prekinuta je predstava Beogradskog dramskog, mislim, Jenki Rose, baš juče, i da je svako rekao u kameru svoju poruku, žrtvujući sopstveni aplauz te večer. Ne postoji Beogradsko pozorište koje nije dalo podršku. Mislim da je ovih 48 sati u stvari pokazalo, naravno, neki ljudi su iskitreno rekli kao ne, nikoga više ne zanima. Pa ne može da vas... Mislim, ako ste u ovom poslu, ja mislim da i sama činjenica da je Nebojša tu kao predsednik udruženja, da to u stvari više ne postoji kao činjenica. Da je bila ogromna reakcija, mislim da je zaista važno da se čuje taj glas, u stvari ono što je važno, kažem, opet kultura nije stvar, i to je dobro da vam kažem, to je i veće od politike, jer je pozorište staro koliko i politika, možda malo starije, od 4000 godina. I onda to što se pozorište, ovo što se dešava sada sa Boškom Buhom, upravo pokazuje i kakvi smo mi. To što smo, opet kažem, u nekim periodima razne vlasti su radile razne stvari dobre za kulturu i kažem vam, eto, pa na tom primjeru Dadova tu je jedno pet vlasti se pomešalo da bi svi su pomogli.
Ali kako da ne... I to isto sa Buhom, ono, postoji i pre svih ovih vlasti i postoji, kažem, i nekoj drugoj državi je osnovan u Kraljevini Jugoslaviji. Prema tome i svako se u svojoj generaciji trudio da nešto doprinese, tako da sam ubeđen da će to biti sad. E pa nadamo se da će ovaj glas uroditi plodom i da će u stvari sada već to su pravno imovinske stvari koje treba grad da reši, da će rešiti posle ovoga. Veliko mi zadovoljstvo bilo što ste ovoga jutra govorili. Hteli smo upravo na ovaj način da predstavimo ovu problematiku o tome da šta znači to pozorište i koliki je značaj, a ne da se bavimo tim pravno stambenim, odnosno imovinskim stvarima. Hvala mnogo što ste ovoga jutra govorili za Probudi se. Hvala.